Poštovani gledalci, evo nas na poljima u Srbiji gde sve pršti, mogli bismo da kažemo, baca se đubre, tanjira se, setvosprema se gde god se nije stiglo se to odradi, drlja se recimo posle setve, a naravno setva, ovo je prva koju smo snimili, zaista mi ove godine je počela. Mnogi su već zabrinuti, zabrinuti pogotovo reparoši, doduše to je onako seju samo veći poljoprivrednici, sada takva situacija postala proteklih godina, dakle repa je debelo izašla iz optimalnih agrotehničkih rokova za setvu. Međutim, soja, suncokret, kukuruz stoje tu negde. Jeste, kasni se, ali nije katastrofalno. I kao što vidimo, možda kaže ovako neko da je ostalo malo vremena, ali to malo vremena koriste poljoprivrednici vrlo dobro samo da završe taj veliki posao do kraja, što bi se reklo, čeka se, praznici su, mora malo to da se odloži, ali posle praznika bit će još dramatičnije, još više će sejalica biti u njivama. A mi naravno imamo danas veoma dobre teme u ovom bloku koji nazivamo kao plaćeni blok, ako god hoćete, vrhunske stručnjake, naravno pesticidi, naravno semena, naravno đubriva, sve to imamo, plus kontraverzne priče o nekim prevarama i lažima, da, i kod nas, evo i u ovom bloku, pa da eto najavimo tu našu famoznu, ako tako moramo, TV prodaju. Sad idemo na pravu priču, ovde sa nama doktor Radojičić se nalazi ovde, baš gde se seje, gledali ste prilog sa njim pre recimo dve nedelje, nije bilo vreme za setvu, bila je hladna zemlja, oko 10 stepeni možda i manje, ali doktora sad pitamo, dobro dan doktore, kakva je sad situacija? Evo, pretpostavljamo da je mnogo bolje čim vidimo da je traktor u njivi, a i vi ste tu. Jeste, pa evo, lepo ste to rekli. Znači, što se kukuruza tiče, mi se nalazimo, odnosno ulazimo u taj optimalni rok za setvu kukuruza i kalendarski, ali što je još mnogo bitnije, ispunili su se ti neki preduslovi za početak setve kukuruza. Koja je temperatura, doktore? Evo, može kamera, može dole da prikažemo, to je. Nešto iznad 12 stepeni Celzijusa, ako, da. Ako pa, se ne vrame, 12,9, znači imamo idealno zadovoljene uslove kad je toplota u pitanju, imamo dovoljno vlage u zemljištu, tako da setva kukuruza može da počne. Da li sejati dublje, da li sejati na pliće, na neku manju dubinu, kako je situacija što se tiče vlage, što se tiče inače uslova klimatskih sada? Pa vidite, što se tiče setve, važi isto kao i za ostale agrotehničke operacije, uvek treba sve agrotehničke operacije prilagoditi proizvodnim uslovima kakve imamo na parceli. Znači, neka opšta preporuka, da kažem u teoriji, setvu treba obaviti na dubinu od 6 do 7 centimetara, znači kako bi pri ovakvim uslovima temperature iznad 12 stepeni Celzijusa dovoljno vlage, taj kukuruz iznikao za 7 do 10 dana, znači što duže ta klica ostane u zemljištu, to je više izložena što onim štetnim mikroorganizmima, znači fitopatogenim mikroorganizmima, ali isto tako i zemljišnim insektima. Ali je dobar kvalitet semena, Askibride, ovdje radite za Askibride, ali će bi ima to vigora ovako da krenje, da klija odmah, jel te? Tako je, bitno je da taj kvalitet semena bude na zadovoljavajućem nivou, pre svega znači klijavost, ali nemojmo zaboraviti ni energiju klijanja, znači energijom klijanja dobijamo znači jedan ujednačen zdrav usev koji ćemo mnogo kasnije lakše održavati u toku vegetacije. Šta sejati, šta preporučujete ovako ovim prvim rokovima setve Askibridi za recimo profesionalce, za prave ratare, šta se nudi? Kao što smo i u prošloj emisiji rekli, znači za te početne rokove setve, to su hibridi koji se beru direktno u zrnu kombajnima, hibridi kraće vegetacije, to je AS54, zatim AS334, AS543, AS5M43, znači to su hibridi koji bi trebalo sejati u prvim rokovima setve, a onda posle toga znači dolaze znači hibridi koji 334, su namenjeni za... 334, taj zvuči baš rano, skoro kažem neko poželi ga seje u postavljenoj setvi, kakav je to hibrid 334? 334 znači hibrid koji brzo otpušta vlagu, namenjen upravo za kombajniranje direktno u zrnu. Znači ima brz rani porast, modernu biljku, podnosi dosta te velike sklopove, znači 65 do 75 hiljada biljaka po jedinici površine u onim optimalnim idealnim uslovima. I koliko ste rekli, do? Znači 65 do 75 hiljada biljaka. Do 75 hiljada, znači baš gusto se seje. Naravno, znači to je za one, da kažem, prave profesionalce, za poljoprivredne proizvođače koji imaju modernu agrotehniku, koji mogu kukuruzu da obezbede optimalne uslove za rast i razvoj i u takvim sklopovima ovaj kukuruz će da stvarno vrhunski rod. Da, a reći vam, to inače kad pričamo vrhunski rod, to je preko 10 tona, tako reći, suvog zrna i bez sušenja ili uz vrlo malo dosušivanje, to je veoma važno. Ima li smisla sejati te rane FAO grupe
Zrenja, ajde 400 ne sumnjamo, 300 FAO grupa Zrenja ovako ranim rokovima setve, šta mi dobijamo ovako? Dobijete, ranom setom, znači dobijamo pre svega ranu žetvu. Za svim našim proizvođačima koji kukuruz beru direktno u zrnu je bitno to što pre oberu, da imaju nisku vlagu u berbi, znači ispod tih nekih 18, 17, 18, da kažem, procenata vlage, a sa druge strane to su uglavnom proizvođači koji obrađuju velike površine i bitno im je da kukuruz što pre skinu sa parcele za neki naknadni usev koji dolazi na toj proizvodnoj parceli. Pa dobro, doktore, ali ne mora to da rade baš samo veliki, mogu to i manji poljoprivrednici da seju, jel tako, nije apsolutno, to sad nacrtano? Apsolutno, tu dolazimo kod malih proizvođača. Ako obezbede uslove, obezbede đubrivo, obezbede dobru agrotehniku, što da ne? Tako je, pogotovo kažem kod malih proizvođača u centralnoj Srbiji koji neminovno imaju plodosmenu kukuruz i pšenica, njima je jako bitno da što pre te kukuruz uberu, možda u nekoj ranoj berbi u klipu, pa da oslobode parcelu za set pšenice. 3-3-4, M43 i šta ste još rekli, savjetuje 54, ili tako? 5-3-4 i 5-M43. 5M43 i 5-3-4. 5-3-4, AS-5-3-4. To su grupa Zrenja. Tako je, to je hibrid koji je dosta sličan hibridu AS-54, namenjen znači za berbu direktno. Naslednik. Naslednik 54-ke. Da, možemo tako da kažemo. Hvala doktore, evo na ovim korisnim informacijama. Vas ostavljamo, vi ovdje inače postavljate i oglede u blizini, što je dobra stvar. Počet ću uskoro i setva onog selekcionog polja o kome stalno govorimo, najvećeg na Balkanu, preko 20 hektara. To radi doktor Radojičić i njegove kolege. Mi završavamo ovaj prilog s ovim lepim prizorom, jer kaže se ko seje mora u nadanju i da seje. I naravno, nadamo se ipak da će biti dobra godina. Za sad su uslovi takva i da nam ulivaju nadu, da nam ulivaju poverenje. Čuli ste doktora, do duše ne znamo koja će biti cena kukuruza, koja će biti cena gasa, cena energenata. Zato 3-3-4, dakle hibridi koji bolje otpuštaju vlagu, hibridi koji su ostalom raniji, može to da bude, da ima poente i tekako ove godine. Setva se, naravno ne da se ne završava, nego će ovi ljudi, divni ljudi ovdje u Sremu, grabiti svaki moment koji mogu samo da poseju pred kišu, a bit će ovdje malo i kiše posle, ali prava gužva kreće od sutra, od tako reći drugog dana Uskrsa, kreće apsolutno svaka sejalica u akciju. Mi se sad vraćamo vrlo brzo, posle male pauze nazad u studio.